Da je kikinski gimnazijalac Petar Čičković napravio dobar izbor sporta, pokazuju i sjajni rezultati mladog sportskog penjača. Nedavno je u Finskoj u izuzetno jakoj konkurenciji svetskog takmičenja Petar uspeo da se plasira među 10 najboljih. U Finskoj je bilo sjajno. To je bilo moje prvo svetsko takmičenje na kojem sam bio. Atmosfera je bila odlična, jedino što je bilo jako hladno. Nisam navikao da penjem na toj temperaturi, pošto je bilo oko minus 15 stepeni. Uradio sam najbolje što sam mogao i naravno zadovoljan sam i uspesima. Standardna penjačka oprema, alatke za led, dereze, šlem, neobična oprema za jednog panonskog mornara. I baš tu na severu Banata, gde je najviša nadmorska tačka na 83 metra, Petar po svemu sudeći traži drugačiji izazov. Kada je prohodao, odmah je počeo i da se pentra, vere po drveću, priča Petrova mama Nina. To početno sportsko penjanje bilo je uz mamine uslove i dogovor. Tako da smo imali dogovor da se penje do visine dok li ja mogu da dignem ruku. Znači, ako krene da pada, da ja mogu da ga uhvatim. Tako da je to bio ono dogovor. On se stvarno penjao, mislim, nikad se nije ni plašio. Znači, ništa, uvijek mu izazov bio. Zato je kikinski sportski penjački klub Pentrax za Petra postao pravo mesto, kutak u kojem se on osjeća kao svoj na svome. Iako uslovi nisu idealni, desetak članova kluba, njihove porodice i trener Lazar Divojac ulažu su svoju energiju i vreme u sport koji ih ispunjava. Ovaj sport za mene je blagorečeno sve. Ja sam s ovim sportom odrastao. Meni ovaj sport čini jako veliki deo života, pošto svakodnevno dolazim i svakodnevno provodim ovde barem po 2 sata dnevno. Upoznao sam jako velik broj ljudi i bio na jako velikom broju mesta na kojima da nema ovog sporta ne bi ni zamislio da sam bio. Bavljenje sportom, izazovi na koje nailazi i rešava ih, putovanja, druženja, samo su neke od prednosti koje je sportsko penjanje donelo Petru. Taj sport postaje olimpijski, pa neka učešće na olimpijadi bude sledeći Petrov cilj. Neka to bude novi izazov.